Evo ga u Ljujiću. Hvala te Bože. Dobar je. Ne mogu da verujem da si se istuširao. Ajde, živeli. Živeli. Ko hiba? Ja, stiga. Ko hiba? Ajde, živeli. Živeli. Ja. Ne. Bravo. Evo te dole. Živeli. Ovaj se žali u ovom muzeju voštenih figura da je ti podržao. Prvi kut je najteže ide, pa osvrlo. Živeli, oco! Živeli, živeli! Živeli, zdravi, ajmo! Ajde, živeli, prstu, živeli! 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 Živeli, Ivice! Živeli! O, pa ti uču ništa! Ivice! Pa neće mi sipati! Polako, samo polako! Još je rasveta! Tvrda rasveta!